И, пожалуйста, свима люди, добро дошли у новый эпизоду снима Мелгером и... Као што видите, јако дуго нисмо снимали виде, због тог си оставајте лайк ако желите да брже снимамо виде, иначе ако нема лайкова нема ничего. Добро, Елгена, можеш почет причат. Ту је! Јо, ал као прво ти буди мало тишат. Ево, да вам кажем једну... Evo, sad ne znam više misterije. Uff, mora sam sad ovoliko informacija. Molim vas da neko objasne čemu se tu radi, jest čemu bi se tu radilo u komentar. Dok igram skuplja vrpce, čini se kako se glištve polako približavanje svoje. Čini se da skupljanje face tokena čini glištve pa vidljivim ubrzavanje njegovu animaciju. Zašto ga baš privlače vrpce i face tokeni? To je misterija na koju slabo ne znam odgovor. Kad igram se priče od Black Lighta, Glitch Trap se preobražava zelene statičke u smeđe i ima realistične ljudske oči. Ako se pažljivo gleda. Sad ću vam sliku da nema da pišem tvoj moj pjesnički opis. Konkretno, ovo je više kao neka zapriljivost, no ipak postavlja se pitanje zašto Glitch Trap to radi. Ukako je Glitch Trap stvarao, su zapravo zamršeni stiljeni glasovi Dave Girl. Pustit ću vam sada isičan iz jedan videa kako bi se to uvijek. Molim bih vas da neku svoju fancy teoriju napišete u komentar i to je to. Idemo na outro. Ohoho, ljudi moji, dragi. To je bilo sve od ovog videa. Hvala što ste pogledali ovaj moj prekrasni i teško obrađeni video. Hvala što ste uživali. Evo ga, idemo na pitanja. Subscribe. Šta? Idemo na pitanja o tom videu. Požuri se. Jel ti bilo zanimljivo? Evo, da vam kažem jednu misli. Leech Trapu iz Five Nights at Freddy's Hellwind. Znači, on, možete ga privući tako da skupljate vrpce, onda će on biti sve bliže i bliže vama. I tako da skupljate nešto što ja ne znam kako se zove. Pa bravo, majstore za tebe. Dok tog svi brzo ostavite lajk i štrajk i lajk i kako se to kaže. Pretplatite se i subscribe-ite se na kanal. Zbog toga molim vas. Zaboravite što sam rekao. Ajmo, pozdrav! Do vidjenja!